U danu kada slavimo ljubav i vino, jedan mladi Nišlija je odlučio da zaprosi svoju devojku Čarapanku na vrhu Avalskog tornja. Ona ništa nije slutila. Našu kameru je primetila tek kada je Ilija kleknuo. A onda suze radosnice i aplauz onih koji su se tu slučajno zatekli. Da. Sačekali smo malo da se emocije slegnu i da nazdrave u restoranu Avalskog tornja. Zdravo! Dobar dan. Čestitamo! Hvala. Čekaj da vidimo mi sad taj prsten. Mi još jedno nekoliko miliona gledalaca dnevnika RTS-a. Pa čestitam, hvala. Divno. Hvala. Ajde mi sada kaži kako se osjećaš, ovo je za tebe bilo iznenađenje. Jao, još nisam svesna. Nigde se nalazi ni šta se desilo, baš sam... uzbuđena. Znači, Ili je baš uspeo da ti iznenadi, nisi jeste, ništa naslučivao. Jeste. Ništa, definitivno. Ništa Ilija, kad si došao na ideju i zašto baš Avalski toranj za mesto prosidbe? Pa, mi smo odlučili sad oko ovih praznika malo da dođemo do Beograda tu, da, onako turistički. I baš sam razmišljao gde bismo mogli to da uradimo. I setio sam se da od uvek kako prolazim autoputem vidi se Avalski toranj, nikada nismo bili tamo. I onda sam eto odlučio baš tu da bude taj čin. Koliko se dugo vas dvoje zabavljate? 4 godine. I došao je i taj dan kad treba ozvaničiti vezu. Da, tako je. Da. Čime se bavite? Programiranje. Oboje? Da, oboje. Pa dobro, vi ste sad jedna delatnost koja je vrlo tražena. Yes. Ima posla, da, ima posla, da, ne možemo se žalimo. Znači, zadovoljni ste, oboje radite, ste se na poslu i upoznali? Da. Ne, sa fakulteta se znamo, da. I tako će se uskoro ova studentska ljubav krunisati brakom. Neka im je srećno i dugovečno.